29. sednica Skupštine opštine Petrovac na Mlavi održana je u ponedeljak 29. oktobra. Na dnevnom redu bilo je 9 tačaka. Predsedavajući, predsednik Skupštine opštine Milanče Ćimović, posle završetka sednice, održao je konferenciju za medije, gde je obrazložio najznačajnije tačke dnevnog reda i zahvalio se svim odbornicima na saradnji što se tiče samog glasanja i usvajanja tačaka koje su bile na dnevnom redu. Poštovani građani, upravo je završena 29. sednica Skupštine opštine Petrovac na Mlavi. Iskoristio bih ovu priliku da se zahvalim svim odbornicima na saradnji što se tiče samog dnevnog reda ove sednice i glasanja oko pojedinih tačaka dnevnog reda. Pokazali smo da kad je interes svih građana naše opštine da možemo da se složimo i da svi zajednički radimo na određenim projektima, to jest da u našoj opštini omogućimo nekih od projekata u ministarstvima. Na današnjoj sednici bilo je 9 tačaka dnevnog reda. Prva tačka dnevnog reda bila je predlog rebalansa budžeta i sve ovo što sam govorio i zahvalio se svim odbornicima, kako skupštinske većine, tako i odbornicima opozicije na podršci prilikom donošenja ove tačke, jer se ovde radi o donošenju, odnosno sprovođenju projekta rekonstrukcije fasade opštine Petrovac na Mlavi, zgrade opštine Petrovac na Mlavi, gde je uključen čitav tim ljudi koji radi na ostvarenju ovog programa, tako da se nije gledalo koja je pozicija, koja je opozicija, i svi su podržali i ja sam im na tome zahvalan. Druga tačka dnevnog reda bio je devetomesečni izveštaj o ostvarenju budžeta i tu imam pozitivnih stvari. Ostvarenje na devetomesečnom nivou je negde oko 64%, što znači ako se uzme da se uvek budžet u četvrtom kvartalu bolje puni, da ćemo imati ostvarenje između 97 i 100% budžeta, a to uliva nadu da možemo da servisiramo sve naše obaveze do kraja godine. Što se tiče ostalih tačaka dnevnog reda, moći će to da vidite u prenosu same sednice Skupštine, jer imamo potrebu da se u 11 časova pojavimo svi zajedno i mediji, pojavimo na obeležavanju 100 godina oslobođenja Petrovca u Prvom velikom ratu i ulasku srpske vojske u Petrovac na Mlavi, a potom će se održati svečana akademija u bioskopu Delo. 29. sednica Skupštine opštine Petrovac na Mlavi protekla je u veoma radnoj i konstruktivnoj atmosferi.